imam veliki problem. Fali mi nešto slatko. Tražim levo, tražim desno, u kućici postalo je tesno. Podigo sam jastuk, gledam ispod stola, od te silne brige uhvati me bola. Gde je moja čucla? Gde je, ko je meni ukra? Da li je kod zeke ili je u travi? Gde je moja čucla? Mota mi se po glavi. Gledam u kapu, nema je. Gledam u čizmu, nema je. Pitao sam vevericu, kaže da ne zna. Ova situacija postala je teška. Čekaj malo, stani sad. Šta je ono tamo? Vidi, sija se. Jel to ona? Jeste! Srećan ritam trube slave. Evo